Pečemo rakiju od dinja, to jest vršimo pripremu. Od pomaranče kad peko rakiju. Deda nije pomoranđa, nemoj da snimamo za YouTube, budi ozbiljan, će da izađeš na televizor. Vidite kako imamo lepe dinje, buđave, sjajne. Međutim, nemojte vi da mislite... Kokoške tu. Kokoške jedu semenke. Sad, šalu na stranu, ali zaista, vidite ovako. Ovo delo je da je bez veze. Međutim, nije bez veze. Dinja je počela malo da radi i naravno mi smo se ogrebili, dobili smo za džabe. I sad gledajte, evo snimaj malo tu. Tu snimaj da vide ljudi. Dakle, ovo se oljušti. To se ljušti lepo. Deda, nije ovo jelo, deda, mi pečemo rakiju. Smiri se, budi dobar. Šalimo se, deda, samo ti pričaj. Evo vidite kako se to lepo ljušti. Kokoške nam pomažu, drickaju ovu koru. Evo vidite. Sve se to lepo skine. Dinje su čak i počele, znači malo da rade, malo su mekše. Skidamo naravno malo dublje. Da, sve što je otpadno se skida, sve što je zdravo ostaje. Evo vidite. Dobili smo lepo, super. I sada seckamo, da ću kokošku da te ne stavimo u lonac. Vidite ovo, same može, ne bi bilo loše možda da se malo skine, međutim, ništa ona ne smeta, ne daje gorčinu. Ako bi skinuli, onda bi ovaj mirisan deo srca odstranili i rakija će onda slabije da miriše, razumete? Dakle, zato ostavljate ovo. I što sitnije, ovako seckamo. Kada dođemo negdje do 2/3 kofe, onda ćemo da to izmuljamo, da napravimo kašu i onda idu gure i to ćemo da snimimo i to je za sada. Jel muljaš, Lado? Ne. Muljaj. Evo vidite, ekstra, ekspresna muljača macola, tip macola. Evo, ide vrlo lako. Vrlo lako ide. Dok ne dobijemo kašu. A što stenješ ako ti lako? Tako mi je lakše. Dobro. Ništa sad batali, pa kad budemo... Samo da tu malo približim da vide ljudi kako to lepo izgleda, možda na leba se maže. Odlično. Evo vidite, na 5 minuta. Evo vidite kakva je kaša, dobra. Vidite. Divota. Nije. Sad ćemo da sipamo u ure, pa ćemo i to da pomažemo. Daj da priča, baš da prima. Pa i onda kaže nešto za televiziju. Ajmo. Da si bre. Pa bre, će da sipaš. Pa sad će me pratiš kako si... Ću te prati. Čekaj. Ajde, sipaj. Inače, ovde smo bure stavili u pušnicu, to su neki uslovi kao u podrumu, kažu da dinja, da ne bi izgubila miris, treba tiho vrenje da bude, znači ne na suncu, nego lagano. Evo sad snimamo, da vidite, evo ubacujemo vodu i šećer, dakle nekih 5% šećera na količinu komine. Što se tiče vode, voda ide u iznosu negde puta 2 do 3, zavisi od gustine komine. I to bi bila ta priprema.